A idemo mi na druge teme. Izvijem se, super, ali ima pravo kao kolega, mora da kažem. Pa normalno, pa kako, pa ko obećaš? To Cagić možda kad bi rekao, to bi onda shvatili drugačije. Ali ajde, e, a Cagić je među studentima. E, bravo. Danas se obeležava Dan zdravlja studenta, pa da, hajde da proverimo da li, koliko su studenti savjesni i koliko vode računa o svom zdravlju. To nam je sad važno. Jovana i Dejane, kao što vidite, po divnom sunčanom danu imam zadovoljstvo da se pridružim Danu zdravlja studenata Univerziteta u Beogradu, ovde na platovu ispred Ekonomskog fakulteta, gde je organizovan jedan veoma interesantan događaj u kojem studenti učestvuju, a pokrovitelji su im, da tako kažem, zaposleni u Zavodu za zaštitu zdravlja studenata Beogradskog univerziteta. Njihova direktorka Marija Obradović, doktorka Marija Obradović je ovde. Poštovanje, dobar dan. Vi ste danas ovde organizovali u kratkom vremenu niz aktivnosti za studente, pokušavajući dakle da im preventivno odmerite neke zdravstvene parametre i da im date savete, ili tako? Tako je. S obzirom da studenti brzo žive, mi smo se potrudili da akcija bude brza i da organizujemo neko udarno vreme za studente, da mogu do današnjeg dana, kad je Dan zdravlja studenta, da odrede nivo šećera u krvi, svoj krvni pritisak, nivo različitih vitamina, folne kiseline, cinka, magnezijuma, selena, da odrede svoj body mass indeks, procenat masti u telu svom, da dobiju različite savete vezano za njihovo reproduktivno zdravlje, ishranu, higijenu zuba, kao i niz lepih jako poklona koje se tiču, naravno, koje su vezane za neki naš mali mini kviz koji organizujemo inače svake godine, a koji je vezan uopšte za sve studenata o njihovom zdravstvenom stanju. Videli smo ovde i neko vežbanje, znači yes, imaju dobro provoda. Kakav je odziv, kakav je vaš utisak u ovom trenutku? Pa svake godine je nekako sve više i više studenata i sve se više čuje za ovu akciju. Mi svake godine se trudimo da gostujemo na drugom fakultetu. Prošle godine smo bili na saobraćajnom, pre toga na filološkom fakultetu i moram da priznam da su studenti dosta ovako zainteresovani za neke stvari koje su vezane za njihovo zdravlje i da je to svakako deo njihovog uspešnog studiranja. I sad u najkraćim crtama uradili ste studiju zdravstvenog stanja studenta u Beogradu u poslednjih 10 godina. Koji su osnovni parametri zdravlja studenta? Pa moramo da priznamo da je sada mnogo više, da su mnogo više zastupljene refrakcione anomalije, znači vezane za slabost vida. Najverovatnije zato što studenti sada koriste mnogo više elektronska pomagala, računare. Zatim tu je zakrivljenost kičme, vrata, bol u leđima. Tu su svakako, nažalost, povećao i procenat pušača i ljudi koji konzumira energetska pića i alkohol. Što znači opšta nervoza među studentima, ali tako? Pa dobro, tako je vreme u kojem živimo, najverovatnije to posledica toga. Student hoće sve da dobro studira, da nađe posao, da ima lepu egzistenciju, a pritom je sada sam u novom gradu, nije više oslonjen na svoje roditelje, to su neke velike promene u životu. Doktorka, mnogo vam hvala na nekoliko reči. Razgovarali smo malo i sa studentima koji su učestvovali u ovom današnjem programu, odnosno aktivnosti, pa da čuvamo i to. Zbog čega ste vi odlučili da merite pritisak, kako dobro vidimo? Pa malo mi pada glava, pravo da vam kažem, pa da proverim da li treba da popijem kafu, nešto, da li je sve u redu i to. A vi ste odlučili da proverite šećer? Evo ti ovo. Kojim povodom? Pa eto, čisto da vidim koji je rezultat. Zašto ste vi odlučili da merite pritisak? Pa zanima me kakav je. Pa šta očekujete? Pa bit će valjda normalan, nadam se. Normalan. Vidimo da jeste. Pa, na granici. Verovatno posledica javnog nastupa. Na granici, ali normalan. E, hvala. Da, posledica, verovatno kamera i Cagića i mikrofon i sve, i onda malo pritisak iskoči, ali možda i neki dečko iznervira. Pa sve moguće, vidi, a i uči se sada za ispite. Jeste.